Seoske sredine svake godine u školama broje sve manje đaka. Zbog odliva stanovništva iz sela u grad, pitanje je da li će neke škole u budućnosti i opstati. Drastično se smanjuje broj đaka. Sada imamo 72 đaka. Taj broj je bio preko 100 kada sam ja bila direktora, a pre toga kada sam počela da radim ovde bio je i preko 200 đaka, tako da je odeljenja su baš jako mala. Mi imamo odeljenja od 5-6 đaka. Ali sad je nekako 2-3 godine onako stagnira. Na svu sreću nemamo nekih onako drastičnih, pa kao što je bilo po 20 đaka manje u odnosu na primjer na prethodnu godinu. Sad se tu već 2-3 vrti. Mislimo da je ovo neki onako optimalan broj koji će se zadržati u narednom periodu. Da li spajate odeljenja samim tim ili ipak ide svako za? Bilo je u jednom periodu spajanje odeljenja, a onda su došle neke generacije gde su imali 12-13 đaka, pa sada imamo od prvog do osmog pojedinačna odeljenja. Jedino na rumunskom jeziku od prvog do četvrtog imamo samo dva đaka, to je kombinovano odeljenje. Kod nas idu đaci svaki dan u školu od prvog do osmog razreda, jer imamo sva odeljenja manja od 15 đaka, tako da jedino što su skraćeni časovi, pomeren odmor, odvojeno mali i veliki, veliki odmor da ne idu zajedno na užinu, međutim mi nemamo tih problema kao velike gradske škole gde verovatno mnogo više moraju da vode račun, a i deca su nam inače i dobra i poslušne, poslušne sve mere. Svega 6 maturanata ove godine završava osnovnu školu u Sutjesci i kažu da školovanje u maloj grupi ima svoje i prednosti i mane. Relja, po čemu ćeš ti pamtiti školovanje u ovoj školi? Pamtit ću zato što nas je bilo malo i poznajem ih sve odavde. I... Kakvi su nastavnici? Dobri su. I si stekao dovoljno znanja? I, pa, jesam onako. Kakav si ćak? Dobar i vrlo dobar bio. I šta planiraš dalje? Ekonomsku. Kaži nam, kako je tvoje iskustvo ovde u ovoj osnovnoj školi? Da li misliš da ste stekli dovoljno znanja u ovako malim razredima i grupama? Pa da, malo je teže, ali... Zašto ti je bilo teže? Pa zašto ima malo đaka i onda brže stignem na red, odgovaram. A kaži mi, ili ti nedostajalo možda da imaš više drugara u razredu? Da, da. Kakav si ti đak i šta planiraš dalje? Vrlo dobar i planirala sam za trgovca. Da li ćete organizovati neko maturansko veče? Da. Šta je plan? Pa maturansko veče, ali ne znamo još da li će biti. Da, sa više škola. Veljko, završavaš osmi razred. Kaži mi, kako je bilo ići u školu gde ima ovako malo drugara u razredu? U ovu školu mi je bilo veoma lepo ići zato što imao sam malo drugara s kojima sam veoma mnogo vremena sam mogao da provedem s njima i lepo da se zabavim. Misliš da više negde, ajde kažemo, koristimo od toga što je odeljenje malo nego da je veliko? U nekim stvarima i jeste korisno, nekim nije. Na primjer, kada imamo odgovaranje, onda brže dođem na red da odgovaram, a u nekim slučajima je dobro, pošto mogu sa svima lepo da se družim. I kako si znanje stekao, kakav si đak? Ja sam odličan đak u ovoj školi, veoma mi se sviđaju nastavnici i kako oni predaju u školi. I šta ćeš dalje kao maturant, šta se odlučio? Odlučio sam da idem u Zrenjaninsku gimnaziju u IT smer. Da li će se u budućnosti desiti umrežavanje seoskih škola o kojem se ranijih godina pričalo i može li isto da doprinese smanjenju troškova i boljem obrazovanju, još uvek je pod znakom pitanja.